Evo ga, nova partija, novi dan. Mislili ste da ćete me se riješiti, ali nećete tako lako. Hajde da vidimo. Di ćeš kralju? Polako. E petica. Može. Dobro. Ajde, bar neki gdje mogu nešto malo rejtinga više zaraditi. Tamo. Ajde to. Tididi. To. Čudan potez za A4. Oni misle da ja hoću B5, pa neću ja B5. Meni je cilj damica ovdje i neki F4. Dobro, to. Sad ne prijetim, dobro. Ovo je top F6. Kad mi je ovako već dao. Igraću tu. Svi u napad. Jedan je Hase. Muzafar. 2315. Zemlja. Morat će ove zastave malo vježbat. Šta bi ovo moglo biti? Nešto afričko. Ajde, kad mi je dao, igram to. Igram to. A jeli? G5. Taktikica. A mi volimo taktiku. I ribu kod staroga duje. Sad je ovo neka. Evo, evo, tu, tu, tu. Aha, on ništa, F4 mijenjam. Mijenjam se lovac H3, mi je ideja. Teško će se on tu čupat. FG3 i lovac H3, ili lovac H3 odmah, ili lovac H3 odmah, da im kako se brani. Pa, lovac F1, stara, dobra fora. Tididi. Ima kon H4. Jedini fotis. Uzim lovac H. A, bo dobro, to je i lovac. A može se čupat. Uzim. Kratko se čupu i top F8. Masakr. Ovakvi protivnici meni trebaju. Da se dignem. G2, imat. Da. Da, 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 ajmo novu. A, hoće opet. Ajmo rimeć. Dobro. Okej. Okay. Ajmo malo katalonku, to rijetko igram. Lovac G2, rock and roll, igra, ajde dama C2, B3, lovac B2, A6 lapotis, B6 treba igrat, H6 i D4. Top 1 koristan potis. E4. Jap. Jap. Teška mu je već pozicija. A je li menjalnica? Neću, dam F4. Ne da mu da mi promijeni, da mi igram top D1 i na D5 motiv. Di, di, di. Lovac D6. Konj je 5, F6. Razumio. Primio sam poruku. No dobro, dama je 3. Ništa specijalno nije dogodilo. Top D1. To je top D1 koristan potez.
opet dva. Konj je pet. I c5, i već je možda propan butan, samo da im c5 uzme. To po jedan gubi damu. C5, šta će na c5? Konj c4. A3 prijetim, svašta. Mašta radi svašta. Muzafar, dobar dečko. Dobar dečko, ali... ali malo je naletio. Konj c4, gotovo. Figurica. Figurica viška. Ću izgubi damu. Ajde, i kvalitet još gubi. Predaje. Predaje. Branim. Jesam odigrao glupost. Umjesto uzmem topa odmah na EOS. Ea! Šta se zafrkavam? Zašto se zafrkavam? Zašto se zafrkavam? Ajde to. Čekaj. Kako da mu uzmem sad damu? Zašto se zafrkavam? Zašto, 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 čovječe, zašto? Topa 1, on će konj c4, a dama d2. Top 1. Ajde, nekako mi top 1. Više paše. I topa 2. Dajem kako će on izvući damu. Vidi ovo paše. Fada. I dama d2. I sad pretim lovac c1 uze damu. Ko to urla vani? Lovac c1 pada dama, ako se ja dobro vidio. Ko to urla vani? Pala, pala vlada. A, dobro. A, konj c3, dobro. Što što je to dao? Dobro. Valjda će predat sad sa damom manje. Da. Nema potrebe za rematchom. Ajmo game review. Game review. Mislim da s moje strane nije baš bilo nekih. Evo, 94 malo previše. Intense game. A6 slab potez po meni. Treba igrat B6 i lovac B7. A on je odigrao A6. Slab potez po meni. Konj, lovac B2. Sad kad je rekao A, treba je reći B. Treba je B peticu. H6 nepotrebno, konj D2. Da, imam više prostora. Ja pripremam se za E4, ne moram žuriti. E4, bio li čisto bolji. Evo, ovdje smo se nešto zabavljali. Da, mogu sam damu vrat na C2. Čisto više prostora imam. Da mi je lovac na E3, bilo bi mi teže. Ovako, još s ovim tu, lakše igra. G5. Ma G5 ne valja, uzmem na G5. Šta je ovo? Šta može ovako igrat? Lovac G7, D5, mislim da izgulja. To predaje, šta će igrat? To možda imam i neki bolji potez. Ne, ma D5 mi je dovoljno. Ako uzme gubi, uzmem na E8. Ako uzme na D5, uzmem CD5. Možda neki kon H5. Ludi. Dama H5, jedem mi tu. Pa dobro, možda to. Sumnjava pozicija. Evo vidim mi kom se slaže. Dobro. On odigrao lovac. Kon H7, slab potez. Dama F4, ok. Dama E3. Konju top D1, ok. Lovac B4. Da, privremena prijetnja. Dobar je, korektan je protivnik, ali... A3. Da, mogu sam odmah A3. Zašto bi igrao A3? Zašto ne bi igrao konj E5? I C5 pada figura. Evo, predaje. 6 po kompjuteru. Ne znam je li vi to vidite. A vidite ovo sa strane, ovo bijelo. Raste, gotovo. Dama. I sad se zafrka, mogu uzeti na E8. Ja.
B4. Pa čak i ovo dobija, to B1. Mislim da je trebao konj D5, ja bi sad dama D3. A izgubljen. Loju mu damo, ja mislim. Forsiram. Dama D2 i sljedeći potez loca, ja ne može braniti damu. Plus 10 po kompjuteru. A da, ovaj je bio malo preslab. Ali dobro. Šta da radimo? Nova partija, novi dan, novo dokazivanje pred širokim auditorijom. Hvala svima na podršci, hvala vama koji ste me svrstali u rang pacera. To je današnji internet, ja poštujem, svako ima svoje razloge, ima svoj plan gradnje kuće, to je to, nema šta. Ja svoje znanje i svoj rating nisam našao na cesti. Neko je napisao, pitao me koji sam bio na svijetu, bio sam negdje oko 230. na svijetu, ali dobro, nema veze. Ove partije neko komentira na svoj način, ali nije problem. Hvala svima, pretplatite se na kanal ako niste i vidimo se sutra. Ajde, bye!